Poslednjih meseci vrlo često slušamo priče o lekovitosti ulja od kanabisa kod različitih vrsta bolesti, zbog čega je u Ministarstvu zdravlja nedavno podnet zahtev da se upotreba kanabisa u medicinske svrhe kod nas i legalizuje. Sad, da li će i kada će kanabis u Srbiji početi da se upotrebljava kao lek? Za koje bolesti i gde će taj lek moći da se kupi i ko će da vrši edukaciju lekara o tome kako se taj lek koristi i kako se primenjuje. To je tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo sa profesorkom Danicom Grujičić. Ona je predsjednica radne grupe Ministarstva zdravlja koja je formirana da izradi praktično i predlog o legalizaciji kanabisa u medicinske svrhe. Dobro jutro i dobrodošli. I sa nama je i Antonije Kovačević, ovoga jutra u ulozi predsjednika Udruženja Legalizacija Srbije. Inače, naš kolega, novinar, glavni odgovorni urednik naših novina. Dobro jutro i dobrodošli. I vi ste već bili ovde kod nas i pričali smo na temu kanabisa i čini mi se da ljudi i znaju vaš stav na tu temu, a reći ćete i ponovo šta mislite o tome. Ali ajde da krenemo upravo od ovoga. Ovo nam je najinteresantnije što se u poslednjih nekoliko nedelja pojavljuje u medijima. Dakle, nakon tolikog pritiska medija, možemo slobodno tako da kažemo, rešeno je da se krene u legalizaciju. Ili nije? Ili vi mislite da to ne treba da se desi? Dakle, danas u kom je statusu ulje kanabisa kada je reč o lečenju? S obzirom da ulje od kanabisa sadrži psihoaktivne supstance koje se nalaze na listi zabranjenih, za sada nije legalno i ko prodaje ulje od kanabisa ima puno pravo da bude uhapšen. Osnovni sastojak kanabisa jeste THC, međutim, izolovano je nekih 60 vrsta kanabinoida u laboratoriji. Prema tome, nije samo jedna psihoaktivna supstanca prisutna u ulju od kanabisa, već više njih. Kada je u pitanju legalizacija ulja od kanabisa u medicinske svrhe, misli se pre svega na onkološke bolesnike i bolesnike koji se leče od različitih vrsta malignih bolesti. Ono što je do sada dokazano, to je da kanabis ima isto određeni efekat na smanjivanje subjektivnih simptoma bolesti, a to su mučnina, povraćanje, gubitak apetita i naravno bolovi, posebno kod pacijenata koji imaju metastaze u kostima. Međutim, pošto je opšte svetski trend da se nešto što je novo odmah i prihvata, postoji lekovi koji su proizvedeni na bazi kanabinoida. To su Savitex koji se koristi i Satrivex koji se koristi za pacijente koji imaju spasticitet, odnosno povišen tonus u mišićima donjih ekstremiteta, odnosno nogu, kod multiple skleroze. I koliko ja znam, to je jedina njegova indikacija danas priznata i u Americi i u Evropi. Postoji dronabinol i marinol, to su takođe derivati kanabisa. Jedan je proizveden hemijskim putem, znači sintetisan je taj THC aktivna komponenta, a drugi je zapravo ekstrakt iz samog kanabisa. Dobro, šta hoćete da kažete u stvari? Hoću da kažem da postoje lekovi koji su prošli sve neophodne kriterijume da bi se proglasili za lekovima. Znači, standardizacija koncentracije psihoaktivnog supstance u leku, fabrička proizvodnja, kontrolisana distribucija i ono što zapravo ja lično mislim da mediji treba da urade, to je da pritisnu fond da se ti lekovi, ako su zaista efikasni, postanu dostupni pacijentu. Dobro, šta to znači ako su zaista efikasni? Dakle, da li postoji neko telo koje će da odredi upravo to? Vi imate uputstva, uz svaki lek koji pijete, vi dobijete uputstva, gde su nabrojani svi neželjeni efekti. Svaki lek koji se upotrebljava mora da bude pod strogom kontrolom ljudi koji su završili medicinu, odnosno lekara koji se bave lečenjem pacijenata, posebno onkoloških bolesnika, jer oni su vrlo specifični. I morate da budete spremni da u određenoj situaciji reagujete ukoliko uočite određene neželjene efekte. Dobro, dakle, da li je u medicini potvrđeno da ulje od kanabisa može da leči neke bolesti? Samo simptome, a da leči rak, ne. Evo i dokazi. Šta vi kažete? Ali kasnije ćemo o tome. Moram da ispravim doktorku pod broj 1. Ne postoji više psihoaktivne supstance u kanabisu, postoji samo jedna, to je THC. Niste dobro informisani, nažalost. Nije tačno, nažalost niste vi. Niste vi, upravo o tome smo razgovarali. Molim vas, ne postoji 60 izolovanih, postoji već preko 120 izolovanih 60 dokazanih u laboratoriji. I kanabinoida. Ozbiljnih laboratorija u svetu. Pa nemojte, pa molim vas, evo sad ste izvalili jednu glupost, ljudi vam se smeju. Ne smeju
mi se niko. THC je jedina psihoaktivna supstanca koja postoji u kanabisu. To nije tačno. Jeste, tačno je. To nije tačno. Ne leče se samo maligni bolesnici, leče se bolesnici oboleli od čitavog spektra bolesti, od neurodegenerativnih do autoimunih, od multiple skleroze do glaukoma, od epilepsije do Parkinsonove bolesti. Znači, postoje studije, nije istina da ne postoje naučni dokazi. Koji naučni dokazi? Evo ih. Evo ih, da ne biste rekli da ne postoje. Evo, sledeći put se edukujte pa dođite u emisiju. Molim vas, postoje studije ozbiljnih institucija. Poslednja institucija koja je radila jednu takvu kliničku studiju jeste Nacionalni institut za zdravlje. Najprestižnija američka institucija koja je svojim novcem i da li je rekao, prostite, da li je ta Nacionalni institut rekao da ako budete ljubazni i pustili mene, kao što sam ja pustio vas da govorite, ako budete ljubazni, čućete argumente, vi dovodite u zabludu, govorite neistinit, govorite neistine. Nacionalni institut za zdravlje američki je. Onkološkog bolesnika i sebi dozvoljavate da diskutujete sa ljudima koji ceo život rade sa onkologijom. A nemojte molim vas. Gospođo, tužno je istinito što se ja kao laik bavim ovim, a što vas kao lekara 30 ili više godina ovo ne interesuje. Nije tačno da me ne interesuje. Svi traže lek za neizlečive bolesti. Ali način na koji vi to radite, dajući upotrebu droga. Molim vas, nisam vam upadao u reč. Budite parlamentarni, budite ljubazni. Ja znam da ste vi bili predsjednički kandidat, ali ovo nije kampanja. To nema nikakve veze, to je politika, ovo je medicina. Vi ste političari, dan danas bavite. Neću da dozvolim da tako pričam. Ma nemam nameru u ime bolesnih ljudi koji srećem svaki dan. I to što vi radite nije dobro jer dovodite u bahato i nadobudno se ponašate, izvaljujete neistine pred javnošću. Nije tačno, vi niste edukovani da pričate o tome. U radnoj grupi imate doktora Nikolića koji se lečio kanabisom i izlečio kanabisom. Pa nemojte govorite neistine. Kad je čovek počeo da govori o svom slučaju, vi ste rekli, ma gospođo, vi ste ga ismejali. Vi ste ga ismejali, pokušali ste da ga napravite budalom pred raznom grupom. Znate šta je, otišli su nam gosti koji su bili malo pre u studiju i moram da vam priznam da evo za 10-11 godina koliko radim ovaj program, ovako nešto se nikada nije desilo u našem studiju i razmišljajući da li da posle reklama nastavimo ovaj razgovor, shvatila sam da je to nemoguće zato što su naša prethodna gošća i prethodni gost nastavili istim onim tempom da razgovaraju i za vreme reklama i vesti, istim tempom koji su razgovarali i dok je trajao program. Dakle, nismo dobili odgovore, nažalost, na neka pitanja. Nismo čak čuli ni suprotstavljena mišljenja. Videli smo svađu. Da li će se tako rešavati problemi u nekom narednom periodu, ostaje da vidimo. U svakom slučaju, u goste smo pozvali profesorku Danicu Grujičić, predsjednicu radne grupe Ministarstva zdravlja, koja je inače formirana da izradi predlog o legalizaciji kanabisa u medicinske svrhe. I ovde je bio Antonije Kovačević, predsjednik Udruženja Legalizacija Srbije, inače glavni odgovorni urednik naših novina. Pokušali smo da dobijemo odgovore na temu legalizacije ulja kanabisa, ali nismo uspeli. Nećemo odustati, probat ćemo ponovo sa istom ovom temom. Neki drugi put možda će nekako strasti biti tiše, mirnije. Ostaje nam da vidimo. Nastavljamo mi dalje sa našim temama.